Joj, majko. Pa od muzike samo tužne. Pogadaju me u srce. U svakoj pjesmi se ja nađem. U kafić odem sam, niko neće sa mnom da popije kafu. Imam troje djece sa posebnim potrebama. Ja ću za nje ako treba sve dat. I neka su oni tako, onaj, tako, ali one su moje. Nekad i kad imam para nešto, siće, odim ovamo na kavu, kafić, ovdje ima jedan i niko neće da se druži, ja same tako odim malo, misli malo, opustim, tako malo. Neće društvo sa njima, šta da kažem. Djeci moje najviše fali društvo. Kuća, sobe i da imaju drugare svoje, da im je uređena kuća i da mogu dovesti drugove, da se i oni druže. A stalno sam, više sam kući. O, ga ja vnom sam u kući svaki dan. Ma nemam ja ni društva, svi koji sam išla u školu, svi me napustali. Njima je dosadno. Stalno su ovdje u ovoj avli. Niko im ne dolazi zbog ove situacije i tako budu nekako nervozni i onda ne znaju šta da rade, onda počnu plakat. Bilo je boji dana. Gura se nekako. Djeca hoće da jedu, ja odem u prodavnicu, dignem na veresiju, kad dobijem tuđu njegu za ovo dvoje, ja obratim. Nekad znamo i da ne idemo. Narod donosi šta njemu ne treba donese i eto mi se tako služimo. Pa ovako kad ko šta donese, ovako neka donesu ovako podarano pa ja nosim pa... I nemamo ni drva, ne. Moramo kupiti i drva, treba nam rane, tu najviše mi treba rane, ovako praška, ulja, garderobe, tako posteljine, ovi kauče, tako... Svega mi treba. Budi nekad i ovdje vlaga. Trulo jedva se i otvara. I te ovdje nema brava. I ima vlage, ima buba švaba, izlaze od neklen, ja ne znam odakle. Ja bih volila da su oni kako treba, ali šta ću tako Bog dao, ne mogu. Kad vidim njihove drugove kako odaju, a moji se kriju. I bolesni, sjeku vene. Eto, šta ću? Muzika mi pomaže da zaboravim na problemi, na brige. Volim da slušam narodnjake i ove zabavnjake. Darka Lazića, Slobu Radanovića, ovoga Emira Đulovića i tako dalje. Ja bih volila da oni sad da se žene, da imam unuče, da se zaposle, ali šta ću? Od toga nema ništa, neću dočekat unuče, ništa. Nema od toga ništa. Moram se boriti. Mogalo bi bolje, eti, ja bih volio ako i soba da mi je sređena, okrećena da je, da eti, imam i... Ostali normalan stolice, da imam ko, makar da malo budem ko ostali, da imam boje uslove. Ne dostaje mi da se okreći ovako, da na primjer bude mi soba sređena. Kad smo bili mali mogli smo stati u kupatovo, sad ne meremo veliki jubić, ali ja velika nekako klizava kada. Pa ima kupatilo, ali ja se nekad okupam u njemu. Klizava ona tuš kabina i tako. Pa zimi ugrijem tu na sporetu, pa nekako se okupam, jedva nekako. Grijem vodu, tamo, na suncu. A nekad i ovdje u loncu.
Moj suprug je bio na ratištu 4 godine, branio srpski narod u Republiku Srpsku. Ja sam na njega ponosna. On je vrijedan, radi, bori se i on koliko more, i on je obolio. Fizičke poslove, okupavanje, ašovljenje, eto, tako, ljudima koji ga zovu. Valja radit na 4 stepeni za 50 maraka, od 7 do 7. Nekad pomažem tati da poimaju, sipam kamcima vode. Tako oko stoke i tako kokoši, svinje, kravu, kobilu, ali to je otac nabavio da bismo se mi prehranjivali, da bi izdržali, eto, ovako ne bi mogli. To je najteže, ovako, srce se ovako ukoči kad neko mi rekne mi imaš 2 marke. Znaš, da im kupim ljeba da jedu. Pa dobri ljudi nek pomognu ovako, ko more, ko ne mere, opet hvala, možda i taj čovjek ima svoju porodicu. Pop sreten, on meni uvijek pomogne, uvijek mi je pomagao. Kad god je, kad sam god je tražila, on je meni davao, hvala mu. Ima još naroda, hvala mu. Kuća na sredi, jeti da malo bolji uslovi da budu, da se ovako ne stidim i... Šta će biti sa njima, ne znam moga. To mi najviše... Više brate. Šta da... Kako će mi sam razmere? Niti znaju kuvat. I niko me otiću da traže ljaka. Omiljena pjesma mi je Probaj 5 minuta života mog. 5 minut mog života, biće te sramota, biće te sramota. I kad budem imala 70 godina, klečaću i iću na kapiju i ko prođe reću daj mi, da im kupim. Evo tako.